Pratite emisiju 15 minuta. UBS, Teščini, Govedini, oni su svi zajedno i diskretni heroji staje 24 godine stvaralaštva i rada sastava koji se zauvek upisao u istoriju srpskog repa. U njihovim pesmama dominira oštar politički stav, rodoljubive note, društveni problemi, porodica, prijatelji i nepolitičke teme. Ali koja je cena angažovanog repa, prašta li se stav u svetu podeljenih mišljenja i gde je mesto rodoljublju, a gde je politici i kritici, razgovaramo danas sa članovima Beogradskog sindikata, benda koji će posle 15 godina ponovo nastupiti u Nišu. Sa nama danas Feđa Dimović i Boško Ćirković, publici poznati kao Škabo. Dobar dan i dobrodošli u Niš. Dobar dan i bolje vas našli. Hvala vam na gostoprimstvu. Drago nam je što smo ovdje u Nišu kod vas. Evo, odmah da kažemo, 24. rođendan slavite ovdje u Nišu. Tako je. 11. mart, Hala Čajr, karte su u prodaji još, ili tako? Tako je. Šta publiku očekuje, da li će biti neki gosti? I jedno pitanje niške publike, da li ste za ovaj koncert pripremili matricu govedine, apropo posljednje koncerta u Banovini? Pa od nas se očekuje, znači, zaista veliki koncert, imajući u vidu da, eto, 15 godina nismo bili u Nišu i da je Niš jedan zaista od najvažnijih gradova u Srbiji, za nas posebno bitan. I inako koji privatno neke veze koje imamo s ovim gradom, a i prijatelji i sve živo, i prosto ta neka vremenska udaljenost od tog prošlog koncerta zahteva da sad to bude jedan zaista spektakularan koncert koji će neće zaostajati, na primjer, za ovim našim koncertom na Tašmajdanu. Čak možda se desi da bude i tehnički bolje odrađen, jer smo sada videli negde koje su mane možda bile na Tašmajdanu u nekom tehničkom smislu i mi ćemo se potruditi da to ispravimo i da niška publika zaista dobije maksimum od nas i što se tiče koncerta i energije i programa, što se tiče gostiju koje bi jedan od eto pitanja, možemo sad već, pošto je blizina koncerta, eto, bliži se koncert, imat ćemo od gostiju Furija Đuntu, koji je, nema šta da kažemo ko je Furio i ko je on veličina i u Nišu i uopšte u Srbiji u hip-hopu, i i naša mlađa sestra Pavlina Radovanović, koja je sa nama nastupala i na Tašmajdanu. To je dete iz Orahovca sa, kako kažu, sa anđeoskim glasom, zaista sad možda jedno od najvećih naših umetnika koji postoje, i sa njom imamo i neke pesme na albumu koji će izaći u junu, tako da mi smo srećni što će to biti. Mislim da će biti zaista zanimljiv program. Eto, pričat ćemo o tom. Da, i da odgovorim na posljednje pitanje, sam zapamtio, to je za govedinu, je tako? Pa ja mislim da smo stavili govedinu na spisak, da je sad smo stavili. A jel se sećate anegdote zašto vas to pitam? Pa ja mislim... Bilo je mnogo koncerta, jasno mi je da ako se ne sjećate. Pa mislim... Publika je tražila, da. Da, je bila neka pro... Nešto smo prozivali, verovatno, tada. Mislim, kad je bila govedina, pa zbog toga nas vrata i nije bilo 15 godina. Ne znam šta... Ja to ne razumijem. Da, ali mislim, dobro, govedina je tad bila sveža pesma. Sad govedina već, kao kažem, spada u neke starije pesme. Mi smo izmjerno napravili mnogo pesama koje su čak i veći hitovi, ali... Uvijek mi napravimo da bude, ne znam, i govedini divljina, pa mare mu jedna strofa, refren, i to čisto da za te fanove kao našeg tog starog zvuka vidjet ćemo da taj koncert bude zaista retrospektiva svega onoga što smo radili, znači da ne budu samo nove pesme i da ne budu samo stare pesme, nego nekako da napravimo, a da opet to ne traje 100 godina. Evo, izašla je nova pesma. Snimano u Nišu, Čekam sreću. Tako je. Po reakcijama na YouTube i komentarima vidim da je dobro prošlo kod publike. Međutim, eto, ne znam da li je i taj glas stigao do vas, ali da ne zanemarimo i taj stav ovde Nišlija. Neki kažu da ste grad predstavili jako mračno kroz neke stereotipe. Šta je bila vaša ideja sa tom pesmom? I kako Beograđani vide Niš? Kako izgledam u očima Beograđana? Pa da kažem, mi nismo grad predstavili kroz stereotipe, mi smo ga predstavili kroz jedan umetnički prikaz, da kažem, koji je vrlo sličan, pošto isti čovjek radio spot, Dušan Petković, radio spot za našu pesmu Kasno je, mi smo na taj način, ne znam, opisivali i Beograd. Ona možete kaže, neko možda kaže, evo kao u spotu Kasno je, ne znam, Dorćol, gde je kao kvadrat 3.500 kvadrata, vi ste prikazivali, ne znam, Rome i neke ljude tamo i tako dalje, ali mi više nekako želimo da
osvetlimo ne to neko bogatstvo, nego život nekog malog čoveka za kojeg smo se mi uvek borili, da i u toj nekoj možda i nemaštini prvo da skrenemo, da kažemo ono što je bitno, a to je pažnju na te neke bitne teme, a s druge strane da u tom nekom teškom životu nađemo tu neku lepotu i motivaciju, jer ta pesma je pre svega pozitivna i sam naziv kaže čekam sreću, znači mi smo ipak poslali jednu pozitivnu poruku, koliko god sad ta pesma možda onako bila zvučno malo i tužnija i melankolična, ali daleko od toga da je to neki pesimističan pogled. Video sam ja neke od tih komentara, nije mi se svidio onaj stav kao šta vi iz Beograda kao pričate kao o Nišu, pa mislim ovo je Srbija, ovo je naša zemlja podjednako. Spočitava i kada je reč na primjer o pesmama o Kosovu, dogodinu pa Prizrenu. To ja sve, mi smo svi isti narod i ja bih volio da je tako, da i mi svi doživljamo i Beograd kao svoj glavni grad i Niš kao svoj grad i Republiku Srpsku, naravno Kosovo i Metohiju, naš narod u Republici Srpskoj, mislim mi smo kao svima tim u svojim pesmama sve to opevali sad. Mislim, da li sad neko kaže sad u Republici Srpskoj, šta vi iz Beograda pišete o Republici Srpskoj? Mislim, svi znaju ko nas prati da mi zaista sve što kažemo je onako iz velike ljubavi i dobronamerno. Tako da, prosto mislim da je to više neka ona priča, aj nađemo neku zamerku. Da smo, ne znam, sad napravili pesmu o Nišu, ne znam, kafana, ne znam, trubači, onda bi oni rekli, a vidi, vi ste sad napravili ovo, kao evo, režim je rekao da se napravi pesma, da bude veselje, da zamajavate široke narodne mase, a niste ukazali na probleme, a zaista ima problema i svi to znamo da uvek se više para ulaže u Beograd, umjesto da se znači, region razvija, odnosno regioni da se razvijaju ravnomerno i nekako se stiče utisak da zaista mnogo manje para se investira uvek u jug nego što se investira u Beograd i ne znam, Novi Sad. Što mislim nije samo priča ova naša srpska, nego je kad pogledate Italiju, to su velike razlike između, ne znam, gore Lombardije i Torina i tog dela i, na primjer, dole Napulja i Sicilije, na primjer. Evo, da ja držim bakus. Nepravedno zapostavljen na početku. Bend je oformljen, jel da, nekoliko dana pred početak bombardovanja. Eto, uspjeli ste da od tada do danas ostanete. Sastav je veliki, to je prava retkost. Ali evo sa ove distance, koji su to najteži momenti u istoriji benda? Da li ste se nekad kolebali da kažete sad je dosta? Kad je bilo najteže za bend? Sad ja stvarno ne mogu da procenim ko je to sad nekad najteže, jer na kraju krajeva nismo mi ni svi u istom doživljaju života, pa ni benda, ali ja mogu kažem da je to meni jedna od najlepših stvari u životu, članstvo u Beogradskom sindikatu. I ne bih se uopšte u takvim stvarima osvrtao na neke, sad kao šta mi je bilo, ne mogu čak ni da izdvojim šta mi je najlepše, zato što ima toliko lepih stvari i mislim da će lepe stvari tek da dođe. A to sad da se osvećem šta je bilo najteže, ne znam. Znači, ali eto, kad smo kod tih lepih stvari, za vas su brojni uspešni koncerti, region, dijaspora, evo Tašmajdan prošli. Nisu mi to čak najlepše stvari. Mislim, hoću kažem, to su neosporno vidljive stvari svima, ali najlepše stvari u stvari, kao u svakom međuljudskom odnosu, sam taj odnos i izgradnja toga. I to da mi sad, eto, posle 24 godine ponovo sedimo u studiju zajedno i radimo muziku. To je znači mnogo lepše nego neke propratne stvari koje možda nekoga sa strane, ko ni nema nekakve veze sa muzikom ili ne znam, ali svi stvarno možemo da se nadovežemo na to i da shvatimo taj odnos da ako se ne bavimo muzikom, da je u stvari u svakom poslu i u životu ono mnogo bitnije prijateljstvo i ljubav između ljudi nego ne znam sad davanje izjava medija, čak i ti puni koncerti. Na tim punim koncertima je zapravo opet bitan taj odnos sa publikom, a ne to da li tu ima 10.000 ljudi, što hvala Bogu ima, ili 20 ili koliko ih ima na određenim mestima i hvala Bogu za to, ali kao stvarno je lepo što imamo takav odnos jedni sa drugim. Jedna od najinteresantnijih stvari, imali ste koncert u zatvoru, kakvo je iskustvo, kako je došlo do toga? Pa da, došlo je do toga što je to neka, kažem, ajde, bila ideja odavno, pa smo sticajem okolnosti imali prvo koncert, što je negde bilo i logično da se prvo obratimo
najmlađoj populaciji. Onda smo bili prvo u Kruševcu u popravnom domu, ono što se zove popularno Sivi dom zbog ove serije, koji su nam inače rekli ljudi da im je serija onako dosta napravila problem, jer napravila upravo taj stereotip da se sad tamo dešava, ne znam, svašta nešto, što je nešto jeste, nešto i nije baš. I tu je bio prvi koncert, onda smo posle bili u maloletničkom zatvoru u Valjevu. To isto bilo jedno lepo iskustvo, i mi ću vidjeti da to je, kažem, su opet malo zbiljniji prestupi, ali opet, da kažemo, mlađa populacija. I na kraju, pošto sam ja profesionalno se bavim advokaturom i to baš kao advokat krivičar, i onda mi je okružni zatvor jedna od redovnih stanica u mojem poslu i poznajem tamo ljude. I svašta nešto bila i neka tad u to vreme neka pozorišna predstava, i onda se savršeno uklapalo da se napravi još jedan, kažem, neki kulturni događaj koji nije svakidašan, jer se nikada nije desio koncert tog tipa u CZ-u, nikad niko nije nastupao, i mislim da je to stvarno bilo onako spektakl. To je stvarno, mislim, eto, to je jedan možda od naj, ne mogu kažem sad, to je najbolji događaj, stvarno ih bilo pregrš nekih lepih scena, ali jedan od nekako ono baš upečatljivih momenata koji će ostati do kraja života je ta je sama situacija da sad kao oni koji su bili na koncertu su samo ljudi koji su bili na odsluženju kazne, dok ovi koji su bili u pritvorskoj jedinici zbog bezbednosti i zbog cele sad situacije nisu mogli da budu u dvorištu. Ali pošto je bilo leto i upravnik je korektan stvarno čovjek, ispao stvarno, znači pozdrav veliki za njega, juče sam ga baš i sreo, on je naredio da se otvore svi prozori na svim tim sobama da mogu svi da slušaju koncert. I onda smo videli ljude koje sam posle čuo, naravno, priče od njih direktno tamo iz pritvorskih jedinica, da su se oni peli jedni drugima na krkače, na radijatore, tu su bile ruke kroz prozor, to je odjekivao ono kad grune kroz onaj blok, ono, mi kažemo beogradski, oni su sindikat, to je stvarno, mislim, bio, evo, ja sam se sad naježio kakav je to bio moment. Tako da, mi koristimo stvarno, eto, gde god možemo prostor i gde mi smatramo da je dobar prostor da prenesemo neku svoju poruku, da dopremo do što više ljudi, da ono, kažem upravo što smo sad i sve vreme pričali, da treba gledati život malo sa pozitivnije strane. Jer to je ono što kaže starac Pajsije, Svetogorac, ljudi se dele na dve vrste, znači na pčele i na muve. Kaže, ljudi, pčele će u nekoj najprljavijoj sobi naći neku bombonu i sleteti na nju, a ljudi muve će u najlepšoj bašti punoj cveća naći izmeti, sleteti na njega. Da se dotaknemo malo pesama, ali i politike, neizostavna je kada je reč o vama. Koliko se politička situacija u Srbiji, po vašem mišljenju, promenila od pesme Već viđeno do Sistem te laže? Pa mislim, ja mislim da je to neki kao dan mrmota, ali to sam baš stavio tu rimu u neku pesmu sa novog albuma, da se sve nekako kao da živimo jedan te isti dan. Ja se čak sam napravio jedan eksperiment da zbog onog što naš prijatelj iguman, ono sa sada već episkop Ilarion, kaže treba čovjek da vodi malo računa o mentalnoj higijeni, da se nekad isključi iz tih tokova kako nas bombarduju tim vestima, informacijama i svime. Ja, na primjer, napravim eksperiment da per mjesec dana da ne pratim sad ništa. I onda nakon mjesec dana, ja kažem, opet krenem onako pomno da pratim sve te iste vesti, ja shvatim da sam zapravo tamo gde sam stao, da se nastavio, da su iste vesti, da se sve isto ponavlja, uvek je neka kriza, uvek je neki problem, uvek je, i onda prosto shvatiš da ta promjena koju mi svi tražimo treba bude prvo promjena koja polazi od svih nas. Znači, prvo menjaj sebe, svoje okruženje, vidi da nekako napraviš da tebi bude dobro. I u moći. Često se priča o tome da su ljudi obeshrabljeni, da misle da nemaju moć. Jel mislite da ljudi mogu da menjaju? Pa evo, mislim, živi primjer, znači 8 ljudi, devetorica koji smo svi slobodni. Znači, svi imamo svoje profesije, ni od koga ne zavisimo, znači možemo da radimo šta hoćemo. Uspešni smo u svojim, da kažemo, poslovima, onako koliko mi želimo da budemo uspešni. Imamo vremena da provodimo sa svojim porodicama, imamo vremena da provodimo, da budemo ovde, da dođemo, da budemo sa vama, da radimo muziku onako kako mi mislimo da treba da radimo, to je već pobeda. Eto, pomenuo si poslove, porodicu, dugogodišnja je debata
kako ste politički opredeljeni i kako, mene samo interesuje to vaš komentar na sve te priče, da ste na državnim jaslima, da ste državni projekat koji pomaže Vučiću, desničari, nacionalisti, tako. Ja sam imao situaciju, evo sad da ti navedem primjer, sam nešto bio aktivan na Facebooku, da okačem neku kao stvar u kojoj sam kritikovao, ne znam, režim Aleksandra Vučića, a da mi neko onda napiše kao, evo, žuti banditu Tadićevcu, a da recimo pre toga su mi ovi govorili ti si u stvari dove Vučićine vlasti, jer smo mi pevali pesmu ono, Fantastična četvorka kao demokrata, hoće da sprevare. Ovo. Znači ti ono, imaš neko mišljenje, Bog i ja znamo da ja nisam ni u kakvoj, ono, ne znam, stranci ili ne znam, znaš, razumeš šta god. I sad kao tebi ovi kažu sad si za ovog, sad si za ovog, sad si za ovog, sad si za ovog, sad si za ovog. A dobro, to je. Evo, dao si mi tu uvertiru za sledeće pitanje kad smo pomenuo si i predsjednika i ostalo. Šta mislite, koja je verovatnoća da se ponovo nađete u Utisku nedelje u bilo kojoj drugoj emisiji sa predsjednikom Srbije i da prosto imate prostora da zajedno ja govorite? Da li je to mala mogućnost. Ako je mala. Prvo, mislim da je mala mogućnost da se nađemo sa predsjednikom države u emisiji, a mislim da je mala mogućnost da budemo i pozvani u Utisak nedelje. Da, čak i to. Dvostrano je mala, jel da. To je upravo... Ne bilo koja emisija. Ne, ali vidio čemu se radi. Recimo, ja srećem komšenicu Olju Bešković, svaki nam, dobar dan, sve, znači, nema to nikakve veze sa tim. Ne, navjela sam primjer za... Ali su, da je, naravno, znaš, ali kažem, ali su toliko ušančene jedna i druga strana. A mi smo realno, mislim, nemoj pogrešno me razumeš, baš me briga za to. I mnogo mi je drago zbog toga što smo mi na vetrometini između te dve strane. Beogradski sindikat. Čekića inako. Bukvalno. I razumeš, i sad, ako je nekom lakše sa ove strane ili ove, što je potpuno, ja razumem zašto je ovaj tu, ovaj ima veliki finansijski interes, ovaj ima neku platu, ne znam ono, a ljudi, ko neki, ono, razumeš, navijači biraju ovu i ovu stranu i onda ti sad stojiš ovdje ti i ovi kao nešto prozivaju, okej, okay. Mislim, ali to stvarno, ali to stvarno nije, pa to ti kažem, to mi čak samo, što kaže Dragoš Kalajić, kad vidim ko me naziva fašistom, ono, bude mi drago, mislim, razumeš, znači, ono, kretenska je priča, znaš, baš je kreten, pritom se ne preliva u stvarni život, ja idem ulicom najnormalnije, pozdravim se sa komšinicom Olju Bešković, pozdravim se sa 100 komšija nekih drugih, nikad mi niko nije prišao. Znači, verujem isto sad u Nišu, kad budem išao najnormalnije ću se pozdraviti, sad ćemo sesti s Furijom u kafanu, ljudi će najnormalnije. Nikad mi niko nije prišao i rekao kao, molim vas, ne pozivam sad da mi prilazite, nego kao, znači, to nije priča iz stvarnog života. U stvarnom životu mi želimo da budemo normalni ljudi, a na internetu smo kao neke, kao, ne znam, zveri koje sad kao nešto istresaju iz sebe, neke frustracije. Ja sam samo predložio sad, ako to nisam bio jasan sa onim kamenčićima pričom, ne znam, uzmite, napravite pesmu bolje od Beogradskog sindikata ili, ne znam, snimite nešto. Da, pozivate da... mlade ljude kroz pesme da se i oni angažuju, da ne čekam sam Beogradski sindikat. To je celan pojet poveći i na sad kuca, kao što se čuje ovaj sad, da, i mi više nismo u klinci. I sad, kako kažem, čak i ovaj je negde i logično da treba ono neka sveža krv malo da povuče, da smo mi negde, kao je tako i svaki zreliji ljudi, dolazimo u neko vreme neke mudrosti kad malo drugačije razmišljam, ne razmišljam isto sa 46 godina i kad sam bio ludi klinac sa 20 godina. Normalna je, brate, situacija, čovjek, ono, znači kao, ako ne sazrevaš, onda nisi, ja, no, onda čovjek. Klinac uspe povuku, znači, zašto sam li, znači, da, ovaj, da se iznese, da se čuje realno i šta misli ta omladina, jeste. Znači, da li sad kroz muziku ili kroz neki drugi vid umetnosti, mislim da je sad nekako ono sve mainstream i onda da se sve kreće u tom nekom koordinatnom sistemu. Znači da nema ono, meni je drago stvarno, evo sad ova pesma, ovo Čekam sreću, što je pesma, znači, koja je potpuno, da kažemo, jedno ono umetničko delo. Znači ona je i spora i malo je mračnija i melanholična i spot je crno-beli, znači potpuno je, sve samo nije komercijalna. Ta pesma, evo sad je već negde 15. 16. u trendingu pored svog onog đubreta reality, a ne znam onda onih nekih youtubera i ne znam muzike. Možemo tu da zastane. Šta mislite, eto, vi ste i pomenuli smo, eto, i mlade ljude, Beogradski sindikat je govorio pred mladim ljudima u amfiteatrima, na fakultetima.
ako se ne varam, tema je bila uticaj popularne kulture, je li tako? Na sistem vrednosti kod vlade. Da, i tu je bio i onaj projekat Srbija, citiram, otvoren poziv na povratak pravednih vrednosti u naše društvo, nešto što će nas ujediniti, zasnovan na tradiciji, religiji i patriotizmu. Ta tematika podsjeća baš i na ove posljednje pesme, pa je pitanje, probat ću da eto to objedinim, šta mislite, kakav uticaj imaju te pesme na mlade, a ujedno i kako na medije danas gledate, koje mladi konzumiraju? Ja mislim da imaju pozitivan utisak, jer upravo smo u tom pozitivnom utisku mogli uživo da se uverimo, što sad učestvujući u nekim akcijama, tim tribinama, koncertima, znači da imaš direktan kontakt sa ljudima, pa pričao, juče sam baš pričao s nekim momkom. Nije, imam radnju. I ispričao neku svoju priču, kako je otišao inostranstvo, zašto je otišao, da imao neki problem, da su ga nešto, imao neka politička brutalnost na pravdi Boga koja ga je naterala da ode i tako dalje, i kako sad se vodi neki postupak. Znači, nama prilaze ljudi zaista sa nekim ono malo dubljim pričama koji nisu samo ono, kao daj autogram ili ne znam... Ili kao slika, bravo, brate. Nego, ili to, nego znači imaju potrebu da sa nama popričaju, onda mi vidimo da smo ih, mi zaista, ono, to je neka najveća nagrada za tvoju muziku kad vidiš da je tvoja muzika dotakla neku čovjeku. Jer kaže, tvoja muzika mi je pomogla, da vaša muzika mi je pomogla da prebrodim neke najteže trenutke u mom životu. I to je, mislim, stvarno, mislim, mnogo više vredi nego, ne znam, 100.000 pregleda na internetu. A ono što je bilo ono drugo pitanje, pa će se Boško nadovezati da me dopuni i da kaže još nešto što on misli, što se tiče medija. A meni je sad, kako vam kažem, sve se to dosta izjednačilo sad. Retki su sad neki mediji koji su kao sad baš potpuno drugačiji, a da nisu neka potpuna alternativa ili čak nešto što je i bizarno. Jer naravno svi se vode share-om, kao što se i ta muzika vodi tim nekim YouTube pregledima i komentarima, tako i mediji vode tu neku komercijalnu trku da budu zabavni. Tako da ja više stvarno mislim, osim da kažem tih nekih ideoloških razloga, odnosno razlika koje postoje, pa sad da kažem ovi su, ne znam, za poziciju, ovi su za opoziciju, generalno u formi je to meni vrlo sve slično. Na kakav je to, pomenuo si vlast, opoziciju, kakav i apropo svih ovih dešavanja trenutnih, kakav je vaš stav apropo opozicije u Srbiji i vlasti u Srbiji danas, ove distance, a i na kontu onoga da kažu više se da kritikovali prošle vlasti nego ovu sadašnju? Ja se s time prvo ne slažem, zato što ljudi, opet kažem, ti koji to kažu, to su oni koji traže pesme na nivou ono, puši ga glavati. Znači, mi smo odavno prevazišli taj nivo. Ja mislim da je pesma kao što je Dogodine u Prizrenu, koja je objavljena ono, na korak kada je trebao da bude potpisan sporazum između Vučića i Tačija o razgraničenju, odnosno o podeli Kosova, koja je upravo pozvala na to da, da se razmišlja o Prizrenu koji bi trebao da ostane u pod okupacijom i dalje, više zasmetala nego da smo ono napravili tu neku, kažem, ono malo banalniju pesmu kao što je bila Govedina, koja se sprdala sa ljudima na tom nivou kao fizičkih mana ili ne znam nekih postupaka, ali ideološki nije smetala. U Dogodinu Prizrenu ja nisam u životu osetio da smo mi imali toliki napad sa svih strana kao. I onda sam zapravo shvatio da je na tom nekom, u tom nekom, kada su u pitanju ti neki nacionalni interesi, da tu apsolutno ne postoji nikakva razlika između tih medija koji su kao navodno međusobno veliki oponenti, ali kad treba, na primjer, da se priča, da se pegla priča oko Kosova, da su vrlo, vrlo na istom, na istom cilju, na istoj strani. I oni su nas napali, znači jednako i sa leve i s desne strane, tu smo baš onako, su nas izrešetali. Shvaćeno je da pozivate ljude da zaista bukvalno do godine se odu u Prizren. To je sad. Da, da.
kako mali topica svata... To su zaista neki komentari koji dan danas... Pa dobro, to su ili zlonamerni ili glupi. Ili glupi komentari, jer to zna da je to priča koja je nastala tako je dogodinu u Jerusalimu. Mi smo to čak i rekli. Da. Ali dobro, kažem, znači postoje glupi, postoje namerni. Da, komentarišemo samo, nećemo nikoga vređati, samo komentarišemo kao fenomen. Ja isto kao fenomen sam rekao. Da. To je ti fenomeni. Evo za kraj, šta su vam dalje planovi kada stiže novi album? E pa do, planovi su upravo taj album, to nam je sad to, ono, okupirani smo 24 sata ono samo od ovaj 7 dana u nedelji oko toga i već smo snimili znači pa jedno 15-ak pesama, sad je to u nekoj fazi već nekog singlovima. Da, ovo je prvi singl, znači ovo je sad prvi singl. Ne, to je bez onih kako misliš. Ovo je prvi, Čekam sreću je prvi. Dobro. Najava, znači ono što ste vi lepo napisali u Južnim vestima, znači sindikalno proleće počinje iz Niš. I nekako je logično da da tako bude. I to je znači prvi singl, bit će, sad mi treba da izvršimo neki izbor koliko treba album, ima 15-20 pesama, mi ćemo imati i više, pa ćemo da napravimo neku selekciju. Čekaju nas koncerti, čekaju sad leto, dođe festival, imamo put u Kanadu, u junu mesecu ćemo imati tamo koncerte u Vancouveru i Calgary za naše ljude. Boško, ti me ispravi, šta radimo? Spotovi? Pa da, pa to je to, nema šta. Mislim, imamo dogovoren par festivala za sad, taj odlazak u Kanadu, ali ono što je najbitnije je taj album. Znači, zato što... I ovaj koncert, mislim da je sad to zapravo... Je, da, apsolutno, mi smo došli zapravo da zajavimo koncert, mi kao da je već gotov. Čak mi smo sad, kažem, čak i stavili ono na hold snimanje albuma, jer smo sad na probama i zaista se spremamo i imamo veliko očekivanje od ovog koncerta. I nekako to je najvažniji koncert sad, se biće festivali, to je sad sve, to je potpuno neka druga priča, ali stvarno želimo da imamo onako jedan koncert za pamćenje u Nišu. I sad, imajući u vidu i taj tempo je tako, koliko nas nema i koliko mi već imamo godina, ja se bojim da je ovo neka možda poslednja prilika da mi ovako uradimo. Da kažem da nismo čak ni lako uspjeli da organizujemo ovaj koncert u našoj organizaciji. Znači, nas niko nije zvao već godinama i mi smo onda kao prestali ošte da čekamo taj poziv. Zvali su nas ljudi ovako, slali poruke kad ćete Niš, kad ćete u Niš. I smo shvatili da mi treba da organizujemo taj koncert. Ovo je naša ekipa, naš menadžment i tako dalje. I imamo veliko očekivanje i nadamo se da će to stvarno da bude jedan od legendarnih koncerata Beogradskog sindikata. Tako da 11.3. subota, hala Čair, karte preko tiket.rs, znači tamo ima i opis gde su prodajna mesta, ima po Mišu. Da, ima na sajtu, ima deo gde po gradovima piše gde su prodajna mesta, pošto evo ja prvi idem da kupim kartu ovako fizički kad idem nešto da kupim, jer ne umem da se snađem na internetu, tako da sve piše na sajtu, a to može se vidjeti lepo. Da, eto, mi vam želimo uspešan koncert. Hvala na pozivu. Sve najbolje u daljoj karijeri. Vama hvala što ste pratili emisiju Južnih vesti. Moje ime je Tamara Todorović.